Ove godine startuje poslednja sezona reality show Zadruga 5. Pogledajte ko su prvi učesnici koji su snimili profile i koje ćemo od septembra gledati na ružičastoj televiziji. Dobrodošli u Alovi! Sezona, veliki šef najavio najjače reality igrače. All star, vi ste all star. Tako je. Moramo biti tu. Tako da moramo biti tu, htjeli ne htjeli. A da li si da voliš devojke? Volim djevojke, muškarce i sve između toga. Ja sam biseksualka, tako da bit će zanimljivo zadruži. Kakve devojke volim? Crne, plave, brinete, sve. Dajte sam Jovana Dosanić, imam 30 godina, visoka sam 171, imam 61 kg i AB negativna krvna grupa. Čast mi je. Super. Ukrštenica. Ukrštenica, Sremska Mitrovica. Baba, deda, mama, tata, svi su za mene, svi navijaju i svi jedva čekaju da im kažem hoću da uđem ili ne. Da se kaže bitnim ljudima ovde, došla sam na kafu da se ispričamo. Eto, to je bukvalni dogovor. Ajde, dođi na kafu da se ispričamo. Ja sam došla na kafu da se ispričamo, tako da još uvek ne, zaista ne znam. Ali sad, mrtva sam ozbiljna, zaista ne znam. Ovaj, ja sam došla sad na kafu. Hoćemo da vidimo šta će se desiti kad izađem iz ove zgrade. To postoje zanimljivo. Jeste, da, spremno. Šta ovog puta pokazuješ? Ću biti malo strpljiviji. Nemo pa se mesec dana opet van realitija. Biću strpljiviji, neću raditi gluposti i tako. Je razlog ulaska žena, dete, se malo uzbudio konačno? Razlog ulaska je, kao i uvek, dobar honorar. I ovaj, pa da, poslednji reality da ovaj, to idem u penziju i tako. Gledali ste Alovi. Zapratite nas na Instagramu, YouTubeu i Facebooku i budite uvek u toku. Doviđenja!